Mesec mart posvećen je ekologiji, jedan od najznačajnijih datuma i 21. mart, Svetski dan šuma. Ekološko društvo Prijatelji Čačalice obeležava ovaj datum ovog meseca sadnjom mladih sadnica po školama i na taj način promoviše ekologiju i podiže svest kod najmlađih. Predsednik Ekološkog društva Prijatelji Čačalice, Dragiša Marijanović, naglasio je da je zadovoljan odazivom škola za učešće u ovoj akciji. Nastavlja se akcija koju 21. zbog vremenskih uslova nismo uspjeli da realizujem, što mi nismo odustali od te akcije. Rekli smo nastavit ćemo kad bude i evo sad je lepo vreme i možemo to da odradimo. Inače, juče su deca sadila u Kralj Aleksandar I, Desanko Maksimović, a danas se sadi u ostalim školama ovde u Sveti Savu, u Karadžić, Dositej i u Bradarac. Znači, te škole će danas sve da zasade i ukupno ćemo zasaditi tako po našem programu akciju Lipa u osnovnim školama. To sve u okviru meseca ekologije? Pa, nastavit ćemo naše ekološke datume, smo krenuli znači sa danom šuma, svetskim danom voda, idemo u subotu, imamo 1. april, dan omladinskog radnog rada, dobrovoljnog omladinskog rada, i imamo u 22. opet ovde u ovoj istoj školi planetu Zemlju, gde ćemo malo to svečanine na višem nivou da obeležimo. Kada govorimo o ekologiji i zaštiti planete Zemlje, osnovna škola Sveti Sava je aktivna u realizovanju mnogih projekata vezanih za ekologiju, a direktorka škole Margareta Sepulović izrazila zadovoljstvo što je ova škola učesnik i ove akcije sa ciljem da se sačuva planeta i kod dece probudi svest o zaštiti šuma. Ovo je vrlo lepo, zahvaljam se udruženju Prijatelji Čačalice koje nam je ove godine obezbedila sadnice. Inače, s obzirom da je naša škola ekoškola i da je uključena u međunarodni program i da imamo međunarodni sertifikat, to je i naše opredeljenje kao škole i mi smo danas eto nastavili tu akciju, mi smo obeležavali dan šuma i prethodnih godina, sadili smo sadnice različitog drveća, ukrasnog, žbunja i šiblja, a ova akcija se danas ne realizuje samo ovde u centralnoj školi, već i u izdvojenom odeljenju u Ćirikovcu, tako da je to naša praksa da uvek svake godine učenici prvog razreda zasade svoje drvo i da eto na neki način i oplemenimo naše školsko dvorište, a naravno na taj način učinimo nešto i za našu planetu i za naše okruženje. Kalendar Ekološkog društva Prijatelji Čačalice pun je važnih ekoloških datuma koji se nastavljaju i tokom aprila.